Sutra tamo žurke nazvojene svema. Da, da. Dobro, tad me još malo, ono, u to vrijeme me još kolirao, onako, imala sam distancu, ali... Boga mi nije te kolirao. Malo, znaš, kao baci on kao... A dobro, sve... Malo, ali... Sve to odlično, ništa to da se ne priča. Pa izolacija, znaš, kao ja, kao... Ne mogu da budem u vezi, malo tamo, kao... Kroz redove hoće mi kaže, hoću da budem sa tobom, a ako nećeš da mi praviš haos, jer neću da budem u vezi. U prevodu si mi to rekao. Tako je moj bivši onaj... Znaš, nije znao kako mi kaže direktno, nego kao, ej, možemo, nemaš, ali ako samo ako nećeš haos, da mi praviš. Sada kažem šta? Stoka jedna. Sutra kad... A šta meni nije jasno isto? Kaže kao, ej, znaš šta, mi moramo da budemo u vezi. Pa čekaj, krenemo vezi. Kako, čekaj, polako. Ali pa ne, ovaj nije ni htio, on je htio neku vrstu kombinacije, znaš, ja. Kao možemo ovako, ali... Vidi ga. I mene ostavio na kraju, ali dobro, početak je bio mi smo se upoznali na leto, znaš, i mi 6 mjeseci bilo kombinacije. Obično da ti kažem, to da je vojen. Da, ali kad je se vratio, shvatio je da sam ja prava djevojka za njega, mislim, na kraju nije ni shvatio, ali hoćemo, ovo je bila, pa brate, prvo se, znaš, nećka, pa vamo, pa tamo, pa on, pa se zaljubi, pa to ti tako je, pa da bi, onda to preko noći. Dobro, ovo mi nije dugo trebalo.